za poznate ličnosti i itekako je bitan imidž u javnosti koji grade godinama. Ponekad je potreban samo trend da se sav njihov trud zanemari i poruši slika koju javnost ima o zvezdama, te se svi oni trude da osmisle svaki naredni korak u karijeri. U kratkom pregledu koji sledi, pogledajte koga smo ugostili u današnjoj emisiji. Ja zaista smatram da je lepa Brena jedna jedina, ne najveća, nego zapravo jedina zvezda koja se ikada pojavila na ovim prostorima. Svi gledaoci treba da znaju da ja Brenu obožavam od kad sam bila malo manja od nje. Zamisli da sam uradio ovako. Negde su mi najmerodavniji komentari sa YouTubers, tamo najviše pljuvača ima i na portalima i kad oni kažu da je, da ovaj, to dobro, onda to stvarno jeste dobro. Nazivaš me. Na današnji dan rođena je ona, najveća i najsjajnija zvezda Balkana, lepa Brena. Na današnji dan rođena je žena koja je svojom pojavom, pesmom i harizmom unela u mnoge živote sreću, osmeh i zabavu. Jer ja sam samo nežna žena, a svaka žena na današnji dan rođena je zvezda koja je oborila sve rekorde u svom poslu. Pesmom je rušila granice, a ujedinila sve ljude. Ja nemam drugi dom, osim doma u srcu tvoj. Na današnji dan rođena je žena koja je pokazala da biti najveća zvezda može biti i divna ćerka, majka, supruga i prijatelj. Na današnji dan mnogi njene kolege želele su da je upute rođendanske čestitke. Jednom sam padla, sreća me zanela, pa me obmanula. Ja zaista smatram da je lepa Brena jedna jedina, ne najveća, nego zapravo jedina zvezda koja se ikada pojavila na ovim prostorima. Drago mi je što sam imala priliku da odrastam uz njene pesme. Drago mi je što na neki način imam priliku da sarađujem i najdraže od svega mi je što mi je negde ono kao neki dečiji neostvareni san bio kao da mi Brena bude frenda. Sad mi je to super, ja sam zbog toga stvarno presrećna i lepa Brena treba da živi 150 godina jer je ona lepa Brena i to je to. Breno, I love you. Sve najlepše, puno zdravlja i puno para i puno strašali se, puno zdravlja jer zdravlje je najvažnije i još mnogo uspešnije godina u ovom poslu. Draga Beki, srećan ti rođendan. Želim da ti druga polovina života bude, ako je to ikako moguće, bogatija. Sa svim što poželiš. Ti znaš koliko ja tebe volim i koliko su moje želje iskrene i samo napred. Sad je naše vreme. Ja bih htela mojoj dragoj cenjenoj koleginici Fahreti Živojinović čestitati srećan rođendan, čestitati rođendan da dugo bude zvezda vodilja svog posla, pesme, televizije i produkcije koju vodi kompanije i naravno da bude živa i zdrava svojoj porodici. Eto, to ti od srca želi tvoja koleginica Neda Ukraden. Puno pre svega zdravlja, a sve drugo ima. I puno svadbi u kući da bude. Eto, živa nam bila, velika porasla i samo da ti kažem, zamisli da sam uradio ovako. Ono što sigurno ona pomisli prvenstveno, a to je da bude zdrava i da bude vesela i da uživa sa svojom porodicom. Ona sve drugo ima, hvala Bogu. Ima i to, ali da ima uvek. Sanjam, sanjam da sam s tobom, sanjam, rušim se pred sobom. Čestitaću je lično i personalno, a naravno svi gledaoci treba da znaju da ja Brenu obožavam od kad sam bila malo manja od nje i da je želim ne samo za rođendan, nego za svaki dan još 1000 godina sve najbolje. Srećan rođendan našoj lepoj Breni. Sve najlepše.
Želim joj duševni mir, želim joj zdravlje, želim joj sve ono što ona želi, a ujedno ovaj, to isto želim i svom zetu Branku, pošto je i njemu rođendan, ćerkinom mužu. Tako da imam dvoje dragih ljudi koji slave toga dana i želim im zaista da budu ono što žele i da im bude sve kako oni žele. Poželi sreću drugima. Da joj želim sve najbolje i da joj uvek čestitam rođendan. Naravno, poruka mi je čestitam rođendan i uvek odgovori. Zahvali se. Ne znam što da kažem o Breni. Brena samo za sebe sve kaže. Ona je prosto ikona naše estrade. Mislim da je ona od uvek bila primer i uzor mnogim mladim pevačicama. Ono što je najbitnije kod nje da je vredna, radna i to je najbitnije. I zato je postigla takav uspeh. Breno, srećan ti rođendan, da si živa i zdrava i vidimo se. Energije ima za pet žena, tako da to tu se obezbedila. I mislim da je ima akumuliranu još za mnogo, mnogo godina. Da uživa sada sa svojim velikim sinovima i da stvarno može da se posveti sebi za možda neke stvarčice koje ranije nije imala vremena da uradi. Ja sam nešto načula, nekada je bila priča o nekoj knjizi možda ili neki dokumentarni film. Možda je sada stvarno pravo vreme da se posveti malo svim onim svojim zaslugama i svim onim što je učinila za čitavu svoju karijeru, a ja verujem da će mnogo toga još i biti, jer kao što sam rekla, ona je puna energije i od nje možemo uvek da očekujemo nešto novo. Draga moja Beki, srećan ti rođendan. Ono što ti želim prvenstveno, to je dobro zdravlje, puno ljubavi, puno sreće, puno para, a može i neko unuče ove godine. Ko će ruku dati da kad vreme pozdravljam te mama, od srca ti želim naravno sve najbolje u životu i da si isplati sav trud koji si uložila u ovaj novi album. Želim da zakucaš i stvarno da obeležiš onako kako ti zaslužuješ. Neka vam život donese još mnogo srećnih trenutaka i uživajte u današnjem danu, jer vi ste naša jedna jedina i zauvek lepa Brena. Filip Mitrović upriličio je promociju albuma Prvenca koji nosi naziv Virus. Pevač nam je otkrio koliko dugo je pripremao materijal, kao i sve anegdote sa snimanja spotova. Ruke mi prazne, šta da ti dam? Ko ti je kriv, hoćeš mangupe da te rasture? U društvu prijatelja, saradnika i kolega Filip Mitrović upriličio je promociju prvog albuma koji nosi naziv Virus. Pevač je otkrio da je za nekoliko pesama sasvim siguran da će postati vrlo slušane. Pretendujem na pesmu Da te rasture i pretendujem na pesmu Klošar. To su kao, ajde da kažem, dve najkomercijalnije pesme, ako tako mogu reći, na albumu, za koje mislim da imaju najviše potencijala. Zajedno sa saradnicima pevač je odlučio da numerama podari vrlo škakljive nazive. Iskreno jesam, jer prosto da bi to negde ostalo, da bi to negde ljudi zapamtili, zato smo davali pesmama nazive Da te rasture, Klošar, Ljubav jednako bol, Virus, Anđele moj. Uvek pričamo da treba biti nekako napadno, jer ja sam na početku karijere i mislim da je to dobar recept za početak. Iako je od kolega dobio odlične kritike, Filip uvek voli da pročita komentare ljudi na YouTube-u. Negde su mi najmerodavniji komentari sa YouTube-a, su tamo najviše pljuvača ima i na portalima, i kad oni kažu da je to dobro, onda to stvarno jeste dobro. Uglavnom kažu da je jako kvalitetna muzika, što meni iskreno jako imponuje, jer sam se trudio da idem u tom smeru. Da to bude dobro, kvalitetno,
da negde ostane, da to ne bude ono samo na 3 meseca. Ubija me to što u srcu još živiš, ubija me to što ko virusa širiš, ubija to mene. Pevač se ne zamara mišljenjima i sujetom drugih ljudi, već ima sopstveni put koji nastoji da sledi. Pa ne osjećam sujetu, ja ne razmišljam nikad u tom smeru. Reč sujeta kod mene, bar kod mene u mom poslu i onome što ja radim, ne postoji, jer smatram da za svakog ima dovoljno mesta. Oni koji su pozvani, a koji nisu došli jer su zbog toga sprečeni. Ne verujem da je bilo ko sujetan. Neki su dobili virus, odnosno razboleli se. Tako da, eto, paradoks je što su dobili virusa, a nisu došli kod mene na promociju. Bilja Sečivanović pažljivo je preslušala Filipov CD, te odmah izdvojila favorite. Ja moram da priznam da sam za početak čula bar 2 balade koje mi se dopadaju. Da li zato što ja volim balade, ima tu i dobrih naslovnih, jel, onih na koje se tipuje, ali ja mislim da ću ja više uživati u ovim baladama koje su malo više emotivni. Izvini, Fiđo, ali šta ću kad sam emotivan? I da srca dva imam, džaba tebi dao bih ja, i za osmeha boki da, ti bi meni tugu nadar. Od kada su svojevremeno snimili duet, Bilja i Filip se privatno druže, te pevačica ima samo lepe reči za kolegu. Mi inače dolazimo iz istog kraja, mislim Kraljevo, Vrčajevci, to je stvarno mala razlika u kilometrima, a ja sam mnogo godina provela radeći u Kraljevu i živeći u Kraljevu. Tako da smo nekako, da kažem, ajde zemljaci, došli do saradnje. Posle te saradnje smo stvarno nastavili i da se družimo. Možda ne... Uzmi mu dušu, srce, pare i sve kartice. Nek vidi svoga Boga jednom klošar taj. Ovih dana Filip kuje naredne poslovne planove, te će uskoro da ostvari saradnju sa pojedinim grčkim autorima. 27. oktobra idem u Atinu, gde ću gostovati pevaču Stanu na njegovom nastupu. Tamo ću već otprilike negde imati realnu sliku šta oni imaju da mi ponude, što bi ja mogao nadalje da snimam. Zanimalo nas je i zbog čega je pevač za promociju albuma odabrao baš elegantno odelo žute boje. Nema nikakve simbolike. Ne znam na šta aludiraš, ali žuta boja ne simboliše ono što generalno žuta boja simboliše, ali ni ono drugo. Tako da samo smo hteli da idemo na malo neku boju koja već nije zastupljena, ne znam, crvena, bela, zelena, ljubičasta, pink boja ili ne znam neke druge. Mi smo išli na žutu jer smo u tom trenutku malo radili ispitivanje tržišta i videli da nema album kavera sa žutom bojom. Čestitamo Filipu na albumu Prvencu i želimo mu mnogo uspeha sa novim projektima. Uzmi mu dušu, srce, pare i sve kartice, nek vidi svoga Boga jedno. Ako ste propustili neke od današnjih priča, iste možete lako da pronađete na Facebook stranici Grad Njuza. Pišite nam i predlažite omiljene javne ličnosti koje želite da ugostimo u narednim emisijama. Doviđenja!